Danas će biti potpisan memorandum o razumevanju između predsednika opštine Pirot, majstra Vladana Vasića i direktora preduzeća IREL-i, gospodina Ivana Ivanova. Ovaj memorandum predstavlja okvir za perspektivnu saradnju između opštine Pirot i preduzeća IREL-i. Investicija koju će realizovati preduzeće IREL-i je u skladu sa strategijom opštine Pirot u vezi privlačenja investicija, radi ispunjavanja cilja otvaranja novih radnih mesta, povećanja produktivnosti i stvaranja vrednosti. Posebno imajući u vidu da će investitor proizvoditi u Pirotu radi izvoza. Sada bih pozvala predsednika opštine i direktora Ivanova da potpiše sporazum, pa da nas opet.